Veliki pozdrav iz hola Doma kulture, upravo za možda nepunih sat vremena bit će sve gotovo za predstojeću izložbu Dani hleba i sira ili tačnije manifestaciju Dani hleba i sira. Miljana, ti si već napomenula šta je ono što je okosnica ove manifestacije, ali eto, čućemo i od direktora Mlekarske škole, dr. Obren Pejić, detalje o tome da li je sve spremno za ono što će posetioci moći da, kažemo, da vide tokom prepodneva. Još jednom hvala vam na vremenu. Eto, mi u pozadini vidimo i đake i profesore škole koji se pripremaju za ono što organizujete danas, ali nije samo izložbeni deo, ima tu još mnogo toga, bit će tu i nekih lepih manifestacija u sklopu ove izložbe i u samoj školi. Upravo tako, Mlekarska škola 1. novembra, odnosno danas, slavi 74 godina postojanja i rada, a u sklopu toga je tradicionalna manifestacija Dani hleba i sira. Ove godine uveli smo dosta novina, pored takmičarskog karaktera, koji će se ogledati u takmičenju učenika srednjih škola iz Srbije u proizvodnji slavskog kolača. Manifestacija će imati i izložbeni karakter, gde će biti izloženi svi proizvodi Mlekarske škole koji čine našu školu. U neku ruku možemo reći da je mala promocija škole. Pored toga imat ćemo i goste, dosta gosti sa strana. Sa strane tu su nam gosti iz Bugarske, sa Visoke poljoprivredne škole iz Prokuplja i naravno sa Poljoprivrednog fakulteta iz Beograda, sa kojim ćemo potpisati danas povelju o saradnji. Znači, veoma značajna stvar i za našu školu i za Poljoprivredni fakultet. Stvar koja nas povezuje, to je ime jednog čoveka, velikog čoveka, dr. Obrena Pejića, koji je bio predavač na Poljoprivrednom fakultetu u Zemunu, a takođe je ostvario i neka predavanja 50. godina u našoj školi, ima značajne predavanja i možemo reći da je on dao neke smernice u postojanju i daljem radu Mlekarske škole. Pored tog izložbenog karaktera, ispred će takođe biti radnici naše radionice, kao i učenici, koji će demonstrirati svoje veštine parene kačkavalja i proizvodnje kacekavale. I sve to, da napomenemo, imaće humanitarni karakter. Sve prilog koji se bude dobrovoljan od strane građana, od strane učesnika ove manifestacije, bit će uplaćen Crvenom krstu. Pored toga imaćemo i mali edukativni karakter. S obzirom da je mesec oktobar, znamo svi, mesec pravilne ishrane, možete vidjeti ispred nalazi se interesantna piramida koja će biti popunjena proizvodima iz svih asortimana koji čine osnove neke pravilne ishrane, piramide ishrane, i koje će naravno uz uplatu svako će moći da učestvuje i dobije neki proizvod, a kažem ujedno i pomogne najugroženijima. Čini se da ste na sve mislili ovako posle ovog, da kažemo, opsežnog izveštaja. Mislili ste i na đake i na građane, tu su naravno i predavači. Vratit ću se na povod organizovanja i ove manifestacije, zaista impozantna cifra, 74 godine postojanja i rada, škole koja je nedaleko poznata, ovde se školuju, i to je izuzetno kvalitetno, kadrovi koji vrlo brzo po završetku škole i po završetku fakulteta nalaze posao. Čini se da je to danas negde i najvažnije. Upravo tako, kažem, iz naše škole izlaze đaci koji su zaista spremni za rad, odmah da se upuste u sve probleme koje nosi proizvodnja, tako da zaista ponosni smo na sve ove 74 godine postojanja, ali naravno moramo biti kritični i moramo uvek bolje i više. Na nama je da svoje potencijale, svoju energiju uložimo u to i napravimo zaista jednu dobru priču, zaista dobru saradnju sa svima, od učenika, roditelja, preko socijalnih partnera do ovih najviših naučnih institucija. Ovde smo svi na istom zadatku i naravno, trudimo se, mi jesmo javna ustanova i baš zbog toga i moramo misliti na sve, i na građanstvo, i na učenike, i na naše sugrađane iz našeg grada. Pored toga, napominjem, kažem, Mlekarska škola je zaista jedna eminentna ustanova koja je veoma cenjena ovde u Srbiji. Nekada su postojale tri škole ovog tipa, u Bjelovaru, Hrvatska, Kranju, Slovenija i naša Mlekarska škola iz Pirota. Neke škole više ne postoje, kao što je škola u Bjelovaru, neke su krenule u drugom smeru, kao što je škola u Kranju, tako mi sa ponosom ističemo da naša škola je ostala verna tradiciji i onoj autentičnosti, duhu tradicije koju nosimo 74 godine. Nije danas lako učestvovati u toj tržišnoj utakmici. I škole su danas praktično na tržištu, moraju da unapređuju
da kažemo, i svoje kapacitete, da se deci koja pohađaju školu ponudi sve ono što je novo, a što je u skladu sa, da kažemo, savremenim načinom življenja. Upravo tako. Ja kažem, lekarska škola je škola jednog vrhunskog potencijala koji posjedujemo. Imamo zaista tražene profile, oni mogu raditi i onaj zanatski tip, a mogu se uključiti i u proces automatizacije. Možemo reći da je lekarska škola spoj tradicije i spoj savremenog, inovativnog načina razmišljenja. I mi zaista idemo u tom smeru da očuvamo one vrednosti koje imamo ovde. Bog nam je dao ono s najvišćim u našem kraju. Imamo, znači, čiste reke, čist vazduh, široke pašnjake i ako to ne iskoristimo, zaista svi smo na velikom gubitku. I da kažemo, ukoliko se praktično otvaraju vrata za posetioci i koliko će trajati ovaj izložbeni deo? Vrata za posetioce biće otvorena od 10 časova, svečano otvaranje biće od 12 i sve će to trajati do 15:30 časova, kad će biti svečano proglašenje pobednika. Napominjem da, to smo zaboravili reći, da je bilo i takmičenja u literarnom i likovnom konkursu, gde su učestvovala deca iz celog Pirotskog regiona i one najbolje, koji su dali svoj najbolji deo sebe, najbolji rad, bit će i nagrađeni. Hvala vam na ovim informacijama i naravno vidimo se nešto kasnije na izložbi. Hvala vama, prijatno. Čuli ste, poštovani gledalci, pripreme su u toku, od 10 sati vrata Doma kulture biće otvorena za posetioce, znači u 10 sati i počinje zvanično ova lepa izložba koja prezentuje zaista prave vrednosti našeg kraja do 15:30. Ukoliko imate vremena, svratite studio.